Što se tiče mog, eto, života ovako, sad kad se vratim sa neke vremenske distance u svoje detinjstvo, nekako mislim da je mene život nekako uvek usmeravao u pravcu umetnosti. Iako to tad nisam ni znala, niti je znao iko iz moje okoline, jer jednostavno niko od mojih nije bio iz sveta umetnosti i niko nije prepoznao taj neki talent koji se postepeno razvijao kod mene. A od detinjstva jednostavno nosim tu neku unutrašnju potrebu za likovnim izražavanjem, za tim nekim čudesnim likovnim svetovima koje sam konstantno prenosila na crteže. Kao mala sam jako puno crtala. Moja mama je radila u Naftagasu, u računovodstvu i jako puno papira su oni odbacivali. I sve to što je bilo za odbacivanje, ona je meni donosila i to je bilo more crteža. I na taj način nekako sam nalazila tu neku svoju slobodu u tim crtežima i priređivala svojim roditeljima izložbe tako što sam te crteže kačila na zavese zihericama ili špenadloma. Eto, to su u stvari neki prvi počeci. E sad, tokom osnovnog školovanja, likovno je bilo, što se tiče ostalih predmeta, moj favorit. Tu sam bila onako ko riba u vodi, što bi se reklo. Najbolji predmet mi je bio likovno. I imala sam tu dosta uspeha. Predstavljala sam tu osnovnu školu Petra Fišandora na mnogim takmičenjima. Crtala mojim kolegama radove za likovno. To je onako, mogla sam fino i da zaradim u to vreme, naplaćujući svoj rad. Tako da, eto, to su neki počeci koji su me usmerili, što bi se reklo, eto, kažem, sa neke distance gledano, nekako i sudbinski možda bilo predodređeno da u jednom momentu i krenem ovim nekim putem umetnosti, što, opet kažem, moji roditelji to, iako su možda i primećivali, one su na neki način to uvek negirali, jer kad je bio trenutak da se odabere srednje školovanje, naravno bio je razgovor i u umetničkoj školi, što uopšte nije dolazilo u obzir kod mojih roditelja. Uvek je bilo ti nešto konkretno upiši, ovo uvek možda bude kao hobi. I tako, eto, želju mojih roditelja, izabrala sam srednju medicinsku školu. Ali tako sam i izabrala, gledala sam da ta srednja škola ima što manje matematike, matematika mi je uvek bila onako problem, a da ima nekog crtanja. I u srednjoj medicinskoj školi je bilo super što smo imali anatomiju i tu smo dosta crtali, a to je bio taj neki izbor. I naravno, posle toga, po nekoj inerciji, upisala sam stomatologiju na medicinskom fakultetu, ali sve vreme uporedo ja i crtam i rodila se ideja i za uljanim slikarstvom. I stvarno roditelji su mi tu u neku ruku i pomogli, misleći sve vreme da je to samo taj neki hobi u pitanju. Kupili su mi prve boje, prvi štapfela i to je bilo baš za vreme studija na medicini na stomatološkom fakultetu. Tu sam počela i da onako konkretnije nešto slikam. I tu sam upoznala jednu kolegu koji je bio u udruženju amatera, eto, i pozvao me da se priključim tom udruženju, pošto je video da imam tu sklonost ka likovnom izražavanju. I da to, eto, fino ide. I eto, ja se tako učlanim u udruženje amatera. Vremenom mi je to na neki način postalo, kako da kažem, nešto mi je trebalo neki veći izazov. Znači, udruženje je ostalo na nekom nivou, kako da kažem, nije ispunjavalo te moje potrebe. Recimo, želela sam da samostalno izlažem u nekim elitnim galerijama. Za to je jednostavno trebalo malo više obrazovanje. I stalno, sećam se, odlazeći u to udruženje koje je bilo na bulevaru Mihajla Pupina, tu sam stalno prolazila pored galerije Sulova. I ja se rešim jedan dan da uđem u tu galeriju i da pitam jednostavno kakvi su uslovi izlagački. Eto, meni je želje jednog dana da tu izlažem u toj galeriji. I sad oni pitaju, ste član našeg udruženja? Ja kažem, ne, nisam.
pa šta treba za udruženje? Kažu oni kao, pa morate da, da završite akademiju, a ja sam na stomatologiji. Morate da imate završenu akademiju, onda da postanete naš član, da budete renomirani umetnik, poznat, priznat, ne znam šta je sve bilo od uslova. I rekao, dobro, nije nikakav problem. A ja ni ne znam, pritom, gde se tad nalazi akademija, jednostavno nisam bila iz tog sveta. I ja kažem mojim kolegama, pa eto, ja bih voljela da izlažem u toj galeriji, treba samo da dobijem diplomu akademije. Ja, to bi bilo onako smišno, samo treba, treba samo upisati akademiju. I meni je to nekako bilo lako, pa eto, ja ću sad napustiti. I tu mi se u stvari rodila ideja i to je u stvari jedna hrabrost koja, stvarno se divim sama sebi. Otišla sam na stomatologiju u studentsku službu. Ispisala se, dobila prekriženi indeks, otišla kući i roditelji su naravno bili u haosu, nisu očekivali. I šta sad? Ja kažem, ja samo želim akademiju, to je u stvari bio uvek neki san. I tako je krenulo moja avantura u tom nekom umetničkom svetu. I na kraju završavam akademiju. Postajem član Suluba i imam izložbu. To u stvari bio neki moj prvi veliki uspeh, naravno, posle upisa na akademiju. To je stvarno bilo fantastično, jer sam dokazala roditeljima. Oni su bili jako ogorčeni jer mislili su sad, dajde, dete će im završiti stomatologiju. Uložili su, stvarno su mi pomogli i knjige su za medicinu dosta skupe. Eto, ja sam uspela da upišem akademiju, bila sam druga na listi i na budžetu sam bila. I to mi je onako bilo onako, da dokažem roditeljima da čak eto, tu ne moraju nešto da ulažu, a da sam ostvarila taj neki svoj san koji je krenuo da se kasnije razvije. Serijalom Čekanje završavam svoje osnovne studije i sa tim serijalom, znači krećemo nešto novo. Počinjem sa tim novim serijalom Neistraženi svet, odlazak u svoje nesvesno, dijalog sa svojim nesvesnim i tu se, kažem, rađa ta ideja tih pustih gradova u kojima žive sećanja, koje kroz različite varijacije prikazujem što na slikama, što na grafikama. Tu se rađa u stvari i ideja o novoj tehnici. Ja sam dosta razgovarala sa mojim profesorom, kasnije sam upisala magisterske studije u klasi Radovana Jandrića, a osnovne studije sam završila u klasi profesora Milana Stanojeva, da ne zaboravim to da pomenem, dva bitna profesora u mojoj stvaralačkoj karijeri. I upisom na magisterske studije, tokom razgovora sa profesorom, kome sam odnosila naravno te neke skice i slike urađene uljem na platno sa tim gradovima, došli smo i na ideju da sve to realizujem medijum grafike koristeći tu grafiku Mezzo Tinte, koja je za mene tad bila nepoznata. Mi smo na osnovnim studijama usavršavali smo se u osnovnim nekim grafičkim tehnikama kao što je akvatinta, suva igla, bakropis, litografija. U suštini trebala mi je tehnika koja može da podrži tu moju sklonost ka figuraciji i ka detalju. A u principu najbolja tehnika za tako nešto i za ovaj senzibilitet kakav je kod mene konkretno, bila je upravo tehnika Mezzo Tinte. E sad, nije da se nisam prvi put susrela sa tom tehnikom, još na osnovnim studijama, seća se, u malom likovnom salonu bile su izložene grafike fantastičnog grafičara Emira Dragulja. I ja sam pitala tad galerijskinju koja je ova tehnika toliko magična, koja je mogla svaki detalj fantastično da prikaže. I onda je ona meni rekla, to je tehnika Mezzo Tinte. Kasnije sam se malo nešto susretala i kod drugih grafičara sa tom tehnikom. Počela sam da istražujem i eto, na magisterskim studijama sam došla na ideju da nabavim taj neki specifičan alat koji je bio potreban za ovu tehniku, što uopšte nije bilo lako. Sav alat se uvozio
iako je bio problem nabaviti sav taj alat, ali naravno ako postoji želja, sve je bilo izvodljivo. I krenula sam eto, u tu neku i novu avanturu, u novu grafičku tehniku što se tiče istraživanja i tehnologije i tematike mojih radova. Završetkom mojih magisterskih studija, to je 2008. godina, jedno kratko vreme radim u svom nekom prostoru kao samostalni umetnik, dok se nije otvorila mogućnost da se zaposlim na Akademiji klasičnog slikarstva na Univerzitetu Edukons. I to je to jedna od prekretnica u mom životu. Tu ulazim u nastavu. I naravno, jedan od uslova da se zadržite u nastavi kao predavač, kao profesor, kao neko ko napreduje u svom radu, bilo je i upis na doktorske studije, što sam, eto, upisala sam doktorske studije 2009. godine. I tu kreće neka moja druga avantura u životu. Odlazim u Beograd, doktorske studije upisala sam na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu, pod mentorstvom profesora, divnog profesora Žarka Smiljanića, koji se takođe bavio i bavi i dalje tehnikom ecu tinte. I to mi je u stvari bila želja da ja nastavim da istražujem u toj nekoj grafičkoj tehnici. I njemu se isto dopala ta ideja, pošto ecu tintu jako, kako da kažem, jako malo ima grafičara koji se bave ovom tehnikom, zato što je čitava priprema za ovu tehniku jako komplikovana. Produkcija u ovoj tehnici ide jako sporo. Tako da mnogi grafičari žele što pre da dobiju neko vizualno rješenje. E sad, jako malo onih koji žele da se jako dugo zadrže na jednoj grafičkoj matrici, što upravo iziskuje ova grafička tehnika. I eto, njemu se dopala ideja da radi sa nekim ko želi da i promoviše tu tehniku, jer u današnje vreme treba promovisati kako ne bi pala u zaborav. I odlična stvar je što se u skorije vreme i na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, gde ja radim kao docent na katedri za grafiku, ova tehnika i uključila u zvaničan nastavni program i plan. I jako ima puno interesenata što se tiče naših studenata upravo za ovu tehniku i jako mi je drago. E sad, što se tiče, da sad ne odem daleko, što se tiče tih mojih doktorskih studija, kažem, ja sam tu radila na toj grafičkoj tehnici ecu tinte, a opet mi je bila ideja da na neki način eksperimentišem sa nekim savremenim materijalima, pa sam napravila neku kombinaciju u izlagačkom smislu, ta neka klasična tehnika ecu tinte sa nekim 3D objektima, printovima na pleksiglasu. Tako da sam napravila neki spoj klasično i moderno, što eto, nije bilo loše za dalje moje istraživanje u mom umetničkom radu. Taj ciklus radova nazvala sam paralelna dimenzija, fikcija kao procesuirana stvarnost. I koncept je eto, bio prikazan sa 15 radova u tehnici ecu tinte i sa nekih 10-15 radova realizovanih u 3D objektivima na pleksiglasu. I izložba je bila u Novom Sadu u galeriji La Vista na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Prvo značajnije priznanje na neki način bilo je 2010. godine u Italiji, kada sam osvojila drugu nagradu na Bienalu grafike u Aquitermeu. Nagrada nosi naziv Premio Aqui. I to mi je bilo fantastično iskustvo, jer sam otputovala tamo, bila sam njihov gost, jako su me lepo primili, stvarno je bilo fantastično druženje sa organizatorima. Moji radovi su bili i otkupljeni i trajno se nalaze u Muzeju grafike grada Aquitermea. I na neki način, eto, to je neka
prva veća nagrada kojom sam bila izuzetno ponosna na samom sebe. Sljedeća nagrada, mogu da izdvojim tu nagradu Milene Pavlović-Berili u Požarevcu. Stvarno jedno prestižno bijenale, eto, znači mi. Dobila sam nagradu za dva slikarska dela, možete vidjeti ovdje kod mene u ateljevu, za sliku Kolektarijum iz Venerinog dnevnika i za sliku Skriveni putnik. Eto, to je isto bilo nešto što je značajnije u mojoj karijeri. To je bilo 2017. godine. 2018. godine također jedno divno priznanje, nagrada koja se desila u Japanu. Isto tako neplaniran poziv. Bila sam na moru i dobijem poziv da dođem u Japan, da primim nagradu. Osvojila sam treću po rangu nagradu žirija Kunija Motoa. Kunija Moto je japanski izuzetno cenjeni likovni kritičar, nažalost nije više živ, ali jako mi je bilo značajno to iskustvo odlaska u Japan, upoznavanje tih profesora sa Tama Art univerziteta. Nastavljam saradnju sa tim profesorima, upoznavanje sa Kunijom Otom koji je bio oduševljen mojim radom i sutra dan nakon dodele nagrada angažovao je prevodioca Sači Shimadu sa kojim smo i dan danas u dobrim odnosima i družimo se, da me odvede kod jednog galeriste u Steps galeriju u Tokiju i da napravimo neku saradnju sa kojima sam počela da sarađujem, da izlažem tamo. Tako da, svaka nagrada je na neki način donosila dragocjene ljude u moj život. I ova posljednja nagrada ove godine, nagrada zadužbine Momčilo Momo Kapor, izuzetno sam ponosna na tu nagradu, zato što izuzetno poštujem, cenim rad Momo Kapora, multidisciplinarnog, što ja kažem, genija. To mi je onako bilo jako, bila mi je velika čast da dobijem tu nagradu. Pa pošto jako volim da putujem, to je onako postala moja neka duševna hrana i pokretač u svim mojim radovima. Jednostavno me to pokreće i inspiriše me. Voljela bih da na neki način se ostvarim kao neki likovni nomad, što bi se reklo. Ali da li je to izvodljivo ili nije, mada sve ovako u mom životu što sam zamislila, sve je na kraju bilo izvodljivo, nije isključeno da mi se to neće desiti. Voljela bih da menjam poziciju ateljeja na nekoliko godina kroz čitav svijet da prođem sa tim mojim ateljejem i stvaralačkim radom i jednostavno da na taj način upoznam kulture raznoraznih gradova, raznoraznih zemalja i da ostvarim komunikaciju sa mojim kolegama umetnicima iz inostranstva.